Godinama smo tražili prostor koji može da odgovori na potrebe više vrsti umetnosti. Danas smo ovde da posvedočimo uspostavljanju male scene. Imamo čast da jedan od najvećih srpskih bendova otvori ovu malu scenu. Ja se zaista nadam da je ovo tek početak nečeg mnogo većeg. Ako možete primetiti da mi i već u ovom Pirotskom kulturnom letu imamo dosta bogat koncertni program. Nadam se da će ovde biti i bioskop na otvorenom. Nadam se da će ovde nastupati razni teatri. Nadam se da ćemo književne večeri ovde održavati. I zaista, pre svega moram da se zahvalim Ministarstvu kulture Republike Srbije koje je pomoglo realizaciji ove ideje. Mi smo kao grad odvojili sredstva za uspostavljanje objekta, Ministarstvo kulture je doniralo opremu. Zaista se nadam jednom održivom kulturnom programu u narednom periodu i da podstaknemo mlade ljude da razmišljaju o umetnosti i da se istom bave. Eto, nadam se da neće biti kiše večeras i da ćemo svi se dobro provesti.